Ovde na kapi 3, gospodine Živkoviću, mogao sam da malo preprimetim veliki broj radnika koji se okupio. I ranije je bilo svojevrsni protesta na kapi 3. O čemu se zapravo radi? Mogao sam da saznam da se radi o tome da radnici zahtevaju da im se isplati ona razlika od plate koju su primali do zagarantovane plate, a ako se dobro sećam, tada ste bili predsednik sindikata od 1. maju, da ste se i sami lično zalagali da se sve to evidentira kako bi se kasnije ovo pravo radnika na najbolji mogući način i najefektnije isplatilo. Upravo tako, znači u onom periodu u svojstvu sindikata, ne samo ja, znači nego ljudi koji su bili u tom periodu u sindikatu, svi su bili angažovani u tom pravcu. Znači, naša ideja kao sindikata u tom periodu je bio da na jednoj strani, znači, fabrika nastavi da funkcioniše do privatizacije, na drugoj strani da radnici po osnovu tih potraživanja budu, znači, obezbeđeni i imaju neku garanciju da će sutra naplatiti ta svoje potraživanja. U tom smislu, znači, pošto mi ne možemo direktno zastupati radnike na sudu, znači, moralo je da se angažuje advokat i radnici su u tom trenutku, znači, punomoći dali advokatu da se, znači, pred sudom to pravo ostvari. Naša ideja je bila kao sindikata da prvenstveno to kroz poravnanje, znači upravo u cilju smanjenja troškova, znači bespotrebnih troškova, se reši putem poravnanja. Pošto nije bilo, znači, dobre volje i saglasnosti sa tadašnjim rukovodstvom 1. maja, bili smo prinuđeni da to sudskim putem ostvarimo. Ono što je bitno u tom periodu, znači, da procesi, znači, za veliki broj radnika koji su bili pod, kažem, sa punomoćem, znači, tom advokatu, veliki broj predmeta, to je trebalo da se završi na sudu, naravno, znači, mi ti možemo da utičemo na rad suda, na brzinu suda. Ono što je sad u ovom trenutku najbitnije, znači, cilj naš jednim delom je ostvaren. Znači, na jednoj strani, znači, imovina 1. maja je zaštićena u tom periodu, na drugoj strani radnici su obezbeđeni, znači, kroz upis zabeležbe u katastar, znači na osnovu izvršnih rešenja. E sad, dolazimo do trenutka, znači, šta dalje? Znači, postupak izvršenja ne zavisi ni od 1. maja, ni od advokata, ni od sindikata, zavisi isključivo od sudova, znači sud je taj koji određuje licitaciju. Na samoj licitaciji da li će neko kupiti ili ne, znači to je jedan proces koji traje. Ono što mogu reći u smislu ovog okupljanja kada su radnici u pitanju, znači mislim da je pogrešena adresa, znači 1. maj kao 1. maj, niti sredstva od prodaje ležu na račun 1. maja, sredstva ležu, znači, namenski račun kod advokata i na osnovu dogovora upravo sa radnicima da svi budu namireni u jednom danu, znači u istom procentu, da ne bi došli u poziciju jedan se naplatio, drugi nije. Sada se, znači, priprema obračun isplate, znači, prema radnicima na osnovu one prodate imovine do sada koja je prodata. Znači, veštak je obračunao kamatu, normalno to je završeno. Ono što nama predstavlja u ovom, odnosno nama, advokatu predstavlja problem, u prikupljanju i pravljanju te baze podataka, što svi zaposleni nisu bili dostavili svoje žiroračune. Znači, neko je promenio žiroračun i onda ta baza podataka ne može da bude urađena. U kom procentu mogu radnici da budu sada isplaćeni, recimo, u ovom trenutku? Vidite, znači, sva ta pitanja su prvenstveno za advokata, ali ono, ja koliko imam informacije, da je to negde oko 22,6, normalno sa kamatom, pripadajućom kamatom do trenutka isplate. I toliko će dobiti svaki radnik? Svaki radnik, znači procentualno svaki radnik, znači, mora dobiti procentualno isto. Ono što je bitno, znači, opet kažem na osnovu informacije koje imamo i od advokata, da je određeni, znači, broj predmeta već u toku i da će veoma ubrzo, znači, doći do sledeće isplate. Ova, koliko sam ja razumio, znači, bit će u toku naredne nedelje, da li ponedeljak, utorak, vidit ćemo, znači, čim se završi ta baza podataka, ali već sledeće, znači, ide nakon završetka, koliko ja znam, još par predmeta su pri kraju i onda ide odmah sledeća isplata. Suština priče, znači, u ovom celom problemu je, što ja moram da kažem, znači, da sami zaposleni ne znaju da cene ono što su ljudi odradili u prethodnom periodu i u ovom trenutku.
Znači, oni su obezbedjeni poverioci i, ja kažem, svi to i u Beogradu i u ministarstvu su videli, znaju, tako da kao obezbedjeni poverioci, bez obzira ko da prodaje, da li to prodavao sud u izvršnom postupku, da li agencija, da li sutra isteče, kao obezbedjeni poverioci, znači radnici će biti namireni iz prodaje te imovine gde postoji zabeležba u katastru. Pitanje je samo trenutka, verovatno. Pitanje je trenutka i taj trenutak ne zavisi ni od 1. maja, ni od sindikata, ni od advokata, već od samih sudova, znači nije to samo sud u Pirotu, znači to su sudovi u celoj Srbiji gde postoji nepokretna imovina 1. maja. Ja još jedan put, znači, da kažem, šteta je što, znači, zaposleni nasedaju na neke dezinformacije. Shvatam da znači svi žele da se, znači, što pre i brže i bolje to odradi, i prvi sam ja za to, da, znate i sami da sam to i kao sindikalac pričao, znači nama je bitno da od prodaje te imovine budu radnici kao poverioci namireni, nego neko drugi, mada kažem u svojstvu dužnika u ovom trenutku, kažem, niti delim radnike, ovaj advokat, onaj, bitno je da proces zavisi od sudova, a ne od 1. maja i od advokata. A da opet pritom 1. maj ne pravi nikakve smetnje. Ali vidite, znači ja sad kad bi išao, znači, sa nekim razmišljanjem kako su ranije pojedini rukovodioci radili, znači ja mogu na svako izvršenje, znači, pisati žalbe. Normalno to nije dobro ni za fabriku, nije dobro ni za radnika. Na jednoj strani pravio bi dodatne troškove fabrici, na drugoj strani, znači, radnici u cilju naplate, znači, i roka za naplatu izgubili bi još par meseci. Znači, niti mi je to namera, znači, ono što mora i što je zakonski ispravno, znači, ja moram ispoštovati i ja ću to uraditi. Opet, kažem, interno i lično, znači, kažem, meni je bitno da radnici budu kao poverioci izmireni, ali, kažem, sve postoji, znači, neki nivo tolerancije i granice. Znači, i ljudi iz sindikata, s njima sam, znači, razgovarao, su se uključili, iako nemaju nikakve formalno pravne obaveze u ovom trenutku. Jer ne zavisi, nije problem u 1. maju ili kod nekog iz 1. maja, nego je problem u samim sudovima koji određuju termin sprovođenja tih izvršenja. Problem je u tome da i ti ljudi ne izgube motiv da pripomognu u tom procesu, i može se desiti, znači, u ovoj haotičnoj situaciji da i sam advokat kaže, znači, ja otkazujem punomoće, podeli ljudima presude i šta onda? To nije dobro prvenstveno za radnike. Ali ima, znači, pošto ja prvo pričam o sebi i o ljudima koji su bili u prethodnom periodu aktivni, problem u tome, znači, svi su, ako se sećamo, znači, unazad par meseci, svi su istu priču pričali o socijalnom programu. Svi su pričali, od toga nema ništa, oni samo misle na sebe i svakakve priče bilo. Znači, ono što je zacrtano, znači, to je ostvareno. Nadam se i siguran se, znači, ovaj posao koji je pokrenuo sindikat u onom periodu, znači, u smislu davanja punomoća advokatu, vidim da su svakodnevno u kontaktu, nadam se da će advokat, znači, izgurati do kraja, i bez obzira da li on izgura do kraja, znači, oni su obezbeđeni kroz upis zabeležbe u katastru. Kogod da to sprovodi, opet sredstva će doći. Trenutak, ne odlučujem ja, niti bilo ko odavde, ljudi bi u tom pravcu trebali. Svestan sam i toga da su ljudi bez para, da treba, znači, svakome da izmiri troškove svoje, međutim, nešto na šta ne možemo uticati, znači, tu smo nemoćni. Ja bih samo zamolio, znači, cela ova priča i sa tim okupljanjima, ne znam ni ko je organizator, vidim da među ljudima, znači, među njima ima ljudi koji nisu ni tužili, znači, sa kojim ciljem i sa kojom namerom su tu prisutni, stvarno ne znam, ali voleo bih da ljudi ne nasednu na takve priče i da onda ugroze ceo taj posao koji je već unazad par godina vođen i da sami sebe ne ugroze. I doći će u poziciju, znači, da se taj proces, ne u smislu da neće biti naplaćen, nego će se odugovlačiti još duži period. Znači, svi trebaju biti strpljivi, sve će biti, znači, urađeno onako kako zakon nalaže, znači, i ja u svojstvu dužnika, i advokat, znači, u svojstvu punomoćnika, znači, sve mora biti urađeno u skladu sa zakonom i na taj način radnici biti izmireni u narednom periodu.